Početi odmah sa onim što je novo, svježe i aktualno, da kažemo, pjesma Istina u laži, nešto novije kada je OK Band u pitanju, pa da mi kažeš kako je vaša publika reagovala na te male promjene. Znaš kako, mi smo ti stariji momci, nešto ne snimamo često. Da, da. Ali ovo je bilo nešto, zaista onako što se kaže, iz srca, iz duše. Pogotovo što to je duet sa nekim koji je naše dete. Da. I generalno nešto što smo jako dugo planirali i kad se pojavila ova pesma, to je bilo novostrano zadovoljstvo. Pjesma sa lijepom mladom pjevačicom, pa kako je muška publika reagovala? Pa pazi, muška publika ono staje ispred bine, pokazuju srce i ostale stvari i ja se polako kao stric navikavam na to, hvala Bogu, tako da lepo, zaista ja mislim da je pred njom onako jedna lepa budućnost, voli muziku, dobro peva. I ja joj predviđam onako baš svetlu budućnost. Sve ste vi to taktički, znači, odradili. Malo i muške publike, malo neke nove publike. Mali okej bendići samo drugog pola. Tako da to nije to loše. Da mi kažeš, Gorane, ovako, ima li istine u laži uvijek? Malo makar istine u laži. Pazi, istine u laži... Kad sam ja u pitanju malo... Šalim se, uvek se nađe malo. Ja znam da ti te kako voliš Kotor, jer jedna tvoja velika ljubav je bila iz Kotora. Pa da li... Pazi njega kako si informisan. Pa da. jeste, kako da ne? Pa da li emocije prorade kada dođeš u Kotor? Eto, da ona dobro stara vremena, da se kaže. Pazi, zaista volim dođu u Kotor, nevezano za to. A i zbog toga volim dođu u Kotor. Generalno, i veruj mi, mnogo volim čak zimi još više. E, u ovo doba, ovo mi je top. Predivno, stvarno. Imate onu pjesmu Kraljevo, Valjevo, pa možda je Kotor zaslužio da dobije? Pazi, mogu ti reći da ovom Neši Gali mnogo zavidim na tome. Roknuću ga negde zbog te pesme, sigurno. Volio bi da se menjamo. Da mi kažeš, da li možda ima... Da li Kotor, ja njemu Kraljevo, Valjevo. Da, eto njemu Kraljevo. Ima li možda autobiografije u tim tvojim pjesmama Moja rano, Zabranjena ljubav? Pa onda, a umeđu vremenu našo si je zavidu. Pazi, umeđu vremenu je bila pre toga, tako da, da. Rana i neke stvari, da. Znači, to je onako i srca izašla. Da, jeste. Pogotovo te koje sam ja pisao, da. Da mi kažeš kako privatni biznis napreduje, restoran? Guramo fino, okupljamo se, fino društvo dolazi. Ja to držim malo onako, kako bi ti objasnio, tu nema narodne muzike, nema neke treske, osim kad se mi napijemo i zaključamo vrata. Ovako, to je jedan porodični restoran i jako sam ponosan na to. Meni jako prijatno sedim u njemu, za sad para nema, znači nema ni problema. Nema ni problema. Mogu li bendovi danas da funkcionišu na nastupima bez narodne muzike, bez narodnjaka? Teško. Vidim i da se rokeri okreću ka toj narodnoj. Pa i ja sam jedan od prvih koji se okrenuo. Znači ti si kriv. Jesam, ja sam bivši roker koji se okrenuo, ali jednostavno dođeš u situaciju jednog dana da shvatiš da se ti ovim baviš ozbiljno, da si ti profesionalac i da moraš praviti kompromise. Svaka čast ljudima koji ih ne pravi, ja im se divim. Ja to nisam uspeo. Napravio sam kompromis pre 16-17 godina i ne kajem se zbog toga.